Apsolutno smo protiv toga od samog početka da se zbog ovakvih projekata menjaju udžbenici i menja način učenja. U ovom projektu je, nažalost, nije poštovan ni zakon o udžbenicima, niti mišljenja struke. Dakle, imali smo prilike na nekoliko okruglih stolova da čujemo šta misle pedagozi, metodičari, nastavnici, ali, nažalost, njihovo mišljenje nije uzeto u obzir. Ono što danas imamo, par dana pošto je počela škola, to su neke nedoumice sa kojima se sreću roditelji i zovu nas, znači svaki dan pokušavaju od nas da dobiju neki odgovor, jer očigledno na nekoj drugoj strani ga ne dobijaju. Koje su to zablude? Pre svega, mi smo dugo vremena slušali da su besplatni udžbenici poklon deci. To je zabluda. Besplatni udžbenici nisu poklon deci, besplatni udžbenici su kupljeni i vlasništvo su škole, a deca, odnosno roditelji, mogu besplatno da ih pozajme i da ih na kraju godine vrate školi. Ono što je od 1. do 3. razreda, radne sveske jesu poklon i to je ono što deca zadržavaju. Sledeća nedoumica, zovu nas čak i neki nastavnici, dakle, Beograd je nabavio besplatne udžbenike, tako smo čuli, deci od 4. do 8. razreda. Nastavnici su tamo negde u maju i junu poslali spiskove udžbenika za koje su se opredelili. U tim spiskovima, konkretno recimo za srpski jezik, bili su i čitanka, i gramatika, i radna sveska. Za matematiku to su bile i udžbeniki iz matematike i zbirka zadataka. Sada su u stvari shvatili, kada su dobili udžbenike, da nije stigla gramatika, da nije stigla zbirka zadataka i misleći da je to greška izdavača, zvali su nas da pitaju zašto to nismo poslali. Tek tada su saznali da se u stvari kroz ovaj projekat za škole nabavljaju samo osnovni udžbenici. Dakle, iz srpskog jezika nabavljena je samo čitanka, sve ostalo što je deo udžbeničkog kompleta u stvari kupuju roditelji. Iz matematike je nabavljen udžbenik, sve ostalo što je deo kompleta nabavljaju roditelji. Dakle, to je informacija koju su dobili, ili moje dete je 7. razred osnovne škole i ona još uvek nije sigurna šta će, nastavnici još nisu rekli šta treba još da se nabavi, znači isto su rekli zvaće izdavača da pitaju, dakle tu postoji jedna nedovoljno tačna informacija. Nažalost, tu su sada roditelji u problemu, zato što je u martu mesecu stopirana nabavka udžbenika na rate. To je vreme, znači već tradicija od 30 godina, roditelji udžbenike uglavnom nabavljaju u pretplati, tada su udžbenici jeftiniji, plaćaju ih u 3-mesečne rate, u martu, aprilu i maju, kada je to njima mnogo lakše zbog rasporeda kućnog budžeta, i ne moraju da idu u knjižare. Dakle, ti udžbenici se nabavljaju za školu, dobijaju ih u junu mesecu i time su završili veliki deo posla. Sada nisu u prilici da to rade, moraju znači da obilaze knjižare i da kupuju ono što je dodatak. Tu postoji još jedna stvar o kojoj smo stalno govorili i dalje stojimo na tom stanovištu, da mislimo da je taj novac koji je država odlučila da izdvoji za udžbenike, ukoliko nije dovoljan za svu decu, i to na takav način da dobiju u trajno vlasništvo, da je bilo mnogo bolje obezbediti decu iz porodica koje su socijalno ugrožene. Sada imamo situaciju da su pare neke potrošene, uložene, a opet roditelji, oni koji su siromašniji, u stvari nisu dobili veliku pomoć. Opet moraju da kupuju i to uglavnom udžbenike za strane jezike i sve ovo što je dodatno. Imamo još jednu zabludu, a to je besplatne udžbenike koje je ministarstvo kupilo, birali su učitelji. Da, učitelji su birali originalne, integralne radne udžbenike koji su odobreni od Zavoda za unapređivanje obrazovanja, nacionalnog, znači one udžbenike koji su prošli proceduru. Ti udžbenici su bili prezentovani na zimskim susretima učitelja i te udžbenike su učitelji odabrali. 1. septembra učitelji su dobili nešto potpuno drugačije. Dobili su udžbenike koji su zbog projekta ministarstva razdvojeni na deo koji je neradni
i deo koji je radni. Bez obzira što su svi oni koji se bave učenjem govorili da je to pogrešan pristup, pogotovo za decu od 7, 8, 9 godina. Imamo još jednu zabludu koja se na ovu nadovezuje, kaže na ovaj način deci će biti olakšana đačka torba. Ovde doneli smo neke primere koji su naši, a isti su i kod drugih izdavača. Dakle, imamo matematiku za prvi razred. Ovako je izgledao radni udžbenik koji je odobren od Ministarstva prosvete. On u sebi ima integrisano, dakle, i udžbenik i radnu svesku, sve je povezano i podeljeno je na 2 dela. Dakle, ovo je ono što dete nosi u prvom polugodištu i tu ima sve. I uči, i čita, i radi, i povezuje, sve je unutra. Sada on ili ona nosi ovo, zato što je ovo pretvoreno u osnovni udžbenik u kom je samo, nazovi, teorija, što je vrlo teško za prvi razred i za matematiku, i ovo je radna sveska. Dakle, dete cele godine nosi ova 2 elementa udžbeničkog kompleta, a ranije je u prvom polugodištu dete nosilo ovo, a u drugom polugodištu nosilo ovo. To isto imamo i sa svetom oko nas. Dakle, svet oko nas je takođe bio radni udžbenik, integralni, ali fizički razdvojen upravo da bi se olakšala đačka torba deteta, i u prvom polugodištu dete je nosilo samo ovo, u drugom ovo. Sada nosi ovo, jer to je sada udžbenik i radna sveska. Znači, vrlo jednostavno, u prvom polugodištu za matematiku i svet oko nas dete je do sada nosilo ovo, a sada dete nosi ovo. Znači, to je prosto istina o lakšoj đačkoj torbi. Znači, ovo je samo za 2 predmeta, isto je uređeno i sa srpskim i sa svim ostalim. Osim toga, dete na svojoj klupi za vreme časa je, kada je čas matematike, imalo samo jednu stvar, učitelj priča, dete prati, on kaže poveži, ne znam, uradi, dete poveže, a sada učitelj kaže otvori udžbenik na strani toj i toj i otvori radnu svesku na strani toj i toj i otvori svesku, zato što smo zadatke u udžbeniku bili primorani da jednostavno piše uradi u svesci, pošto je zabranjeno, znači on mora da ima i udžbenik, i radnu svesku, i svoju svesku, pa onda jedan deo prepisuje u svesku iz udžbenika i rešava u svesci, a jedan deo rešava u radnoj svesci. To je ono što je vrlo jasno do koje mere će biti komplikovan. To nema nikakvih pedagoških objašnjenja, nijedan stručnjak koji se ozbiljno bavi decom i procesom učenja nikada ne bi se zalagao za ovakav način rada sa decom. Osim toga, u udžbeniku dete ne sme ništa da piše, udžbenik vraća na kraju školske godine i jednostavno ga više nema. Što možda u tim nižim razredima nije toliko strašno, ali kada govorimo o predmetima od 5. do 8. razreda, to postaje prilično problematično. Opet govorim iz ličnog primera, moja ćerka je sada 8. razred, juče je dobila u školi zadatak da ponovi iz hemije i fizike ono što su radili u 7. razredu. Da se pripremi za početak novih saznavanja na osnovu već prethodno naučenog, ali da to ponovi. Znači, ona je juče otišla na tavan, uzela kutiju sa udžbenicima koje odlažemo tako i ponavljala je. Sledeće godine, dete koje bude 8. razred, ukoliko mu roditelj ne kupi udžbenike, to neće moći. Verovatno će nastavnik morati da ispočetka diktira te definicije ili ne znam koji će biti način obnavljanja gradiva. Imamo još jednu zabludu da stručnjaci tvrde da je dovoljno da dete može da pročita lekciju, znači važno je da ima udžbenik da može da pročita, a da nije važno da aktivno radi sa udžbenikom.
bila je jedna dobra emisija na RTS-u koja se zvala Priručnik za učenje i tu je profesor Iva Ivić rekao sledeće: vraćanje netaknutih udžbenika jeste jedna apsolutno katastrofalna štednja, u smislu da štedite na tome da vratite udžbenik, a ne radite na tome da osposobite učenike da aktivno koriste udžbenik. Moderna pedagogija traži od učenika da aktivno radi sa udžbenikom. Ako dete ne sme da ga takne, onda tu kvalitetnog učenja nema. Ono što je još jedna zabluda i mi pokušavamo da to nažalost ni učiteljima nije dovoljno jasno, to je očigledno iz naših kontakata sa školama i sa učiteljima, a to je da roditelji ne moraju da pristanu ni učitelji ne moraju da pristanu. Dakle, učitelj ima pravo da roditeljima na roditeljskom sastanku kaže: ovo su udžbenici koje smo dobili i koje možete besplatno da koristite. Postoji odobren komplet udžbenika koji možete da kupite. Ja predlažem kao učitelj, ukoliko se roditelji slože, da nabavimo bar iz matematike i sveta oko nas predmeti koji stvarno uvode u neke druge nauke koji su važni od samog početka, da koristimo te radne udžbenike. Oni mogu na roditeljskom sastanku da se dogovore da kao razred, ukoliko postoje deca čiji roditelji ne mogu da kupe, to smo uvek radili, onda se skupi novac pa se toj deci kupe udžbenici. To je ono što je prosto važno poručiti i roditeljima i učiteljima, da oni mogu da u okviru onog zašto se aktiv nastavnika opredelio, dakle ne mogu menjati sada nekog drugog, ali u okviru onog oni mogu predložiti roditeljima da rade sa postojećim radnim udžbenicima koji su u stvari jedini zvanično odobreni od Nacionalnog prosvetnog saveta i od Ministarstva prosvete samog. Postoje još neka pitanja, već sam ih dotakla do duše, to je na koji način će đaci obnavljati gradivo iz prethodnih razreda, to ne znamo. Ono što je takođe važno je ko i na koji način određuje da je udžbenik neupotrebljiv za sledeću generaciju i da roditelj ne može da ga vrati, već na kraju godine mora da ga plati. To je sada ono što sam i ja dobila na roditeljskom sastanku, verovatno i ostali roditelji. Ukoliko do nekog nije došlo, imamo ovde više kopije, pa možete pogledati. To je znači obrazloženje grada koje je svaki roditelj na roditeljskom sastanku dobio. Mi smo razrednog pitali šta to znači, on nas je zamolio da ne postavljamo dodatna pitanja. Rekao je da se on s tim prosto ne slaže, da on misli da dete mora da koristi udžbenik, da mora da podvlači, on ih tako uči da uče. On na kraju krajeva tako proverava da li je neko prosto radio uopšte nešto na toj lekciji, vidi neki trag tog rada, neki zaključak. Znači, ono što je nejasno, to je, ali nas je zamolio da uzmemo i da prosto sačekamo da vidimo kako će ta cela stvar da se dalje razvija. Dakle, oštećenim se smatra udžbenik koji nije celovit, znači u zagradi kome nedostaje deo teksta ili list, ili je obeležen na mestu koje nije predviđeno za obeležavanje, ili je obeležen na mestu koje je predviđeno za obeležavanje, ali tako da nije moguće brisanje i upotreba istog udžbenika za narednu generaciju. Ili je oštećen na neki drugi način, tako da nije moguće učiti iz njega, odnosno nije upotrebljiv za narednu generaciju. Jel mogu da vas pitam da li neko od vas na osnovu ovih instrukcija kada dobije udžbenik može da prepozna šta je oštećen, a šta nije oštećen udžbenik? Sad tu još postoji da jedino ukoliko je udžbenik namerno oštećen ili izgubljen, roditelj će vlasniku udžbenika školi nadoknaditi štetu. Mislim, deca su prosto deca, možda će nekom hemijskom da žvrljne nešto po udžbeniku. To su opet stvari koje nisu dovoljno jasne. I ono o čemu smo takođe već govorili, dakle, kako objasniti detetu da ne sme da zapiše nešto, posebno detetu koje je u 1., 2., 3. razredu. Znači, za to su zaduženi nastavnici, oni će deo časa umesto da kvalitetno predaju, bave se decom, posvetiti upravo tome da ih uče da ne smeju da koriste udžbenik.